ali se vodi jedna ozbiljna politička haranga protiv koju vodi opozicija. Znate, oni su sada našli baš da pričaju o tome, a neće da se izjasni isto kao musliman u Sarajevu. Da li je za vas prihvatljivo da dođe stranac i da nametne zakon po kojem ćete se vi ponašati? Nije u pitanju tu sloboda Milorad Dodika. Ja znam, ne trebate vi me govoriti iz opozicije šta vi želite za mene. Ja savršeno dobro znam šta vi želite meni. I ja vama to ne želim. Ali vi želite da Milorad Dodik negdje ode, ako nikako ne može, najmanju ruku u kazamate u Sarajevu, zato i govore, a to je stvar Milorad Dodika. Nije stvar Milorad Dodika. Ne možete dozvoliti sebi da stranac dođe i da on nametne zakon bez ikakvog ustavnog osnova i da kaže ko mene ne poštuje i leti u zatvor. Pa možda sam ja samo prvi, možda će neko drugi doći. Da li je to prihvatljivo, nije prihvatljivo? O tome se radi. A ne o zabludi koju on želi da pošalju o tome kako se radi o nekim drugim pitanjima. Ne radi se o drugim pitanjima. Kao Milorad Dodik je nešto izdao. Otkud mi sankcije? Otkud mi optužnici? Kako je moguće da Milorad Dodik izdao neke stvari, a dobio sankcije od Britanije, dobio sankcije od Sjedinjenih Američkih Država? Ima neke druge zemlje koje isto tako, Njemačka stalno nešto prijeti i tako dalje. Kako je to moguće? O čem pričate, jel? Pa vaša zemlja, koju ste vi podanic, koji ste vi, odakle ste vi formirani ovi iz PDP-a, Velika Britanija je uvela Milorad Dodik sankcije zato što ne ide se ponaša tako kao vi. I vi ste naši men da govorite o tome kako mi nismo oni koji poštuju Republiku Srpsku. Zamislite kakvi apsurd. Kakvi lažovi, kakvi petaroši. Tako isti oni koji sjede tamo u Sarajevu. Dakle, ovo se radi o jednoj sinhronizovanoj akciji. Nije čudno kad sve ovo znate, zašto opozicija baš sada djeluje na ovaj način ili kako želi. Uopšte nije sporno da vodimo ozbiljnu političku debatu o tome šta se dešava oko mnogih pitanja. Ali javno zna da PDP nije bio na sastancima da je donoseni zaključak. E, zaključci Narodne skupštine se poslije. Zaključci Narodne skupštine su poštovani kroz dogovor koji smo mi uspjeli da napravimo. To se odražava kroz činjenicu da je formirana radna grupa, da ove dva puta predlažemo zakon Ustavnom sudu i da je rečeno da će u septembru biti na dnevnom redu zakon Ustavnom sudu. Ali to njima nije dovoljno. Oni se boje da će to uspjeti, pa on sada želi da to skrenu pažnju. Ali ovdje je kapitalno pitanje. Kako vi možete o svemu da govorite, a ne možete da govorite o tome? Da li je u redu da jedan stranac nametne zakon? Da li je to u redu? Da li je u redu da on kaže, ko mene ne pošto ide u zatvor? Da li je to u redu? Evo, pustite mene. Ok, za vas je u redu, ja idem u zatvor. Ali da li je u redu da pustite ove sve ljude da mogu da na taj način budu osuđeni? Onda o čemu pričam? O kakvim podlacinima govorimo iz opozicije? O čemu govorimo? O tome da hoće da daju imovinu. Naravno da neće dovoljno. Ako iko subvezirno djeluje, izdajnički djeluje protiv Republike Srpske, a to će analitičar istorije pokazati, to je upravo današnja opozicija. On meni uopšte nisu problem, ni u čemu nisu problem. Ja, dakle, sve znam njihove želje, muzičke želje i pozdrave, sve od njih znam. Ali ljudi, ako želite da pokažete svoj politički značaj, onda se borite za Republiku Srpsku, ne borite se samo protiv Milorada Dodika. Ovo vrijeme nije za to. Dakle, ti ljudi koji su danas, ja sam zahvalan svima, otišli, stojim iz onog. Bili su veoma disciplinovani, nije bilo ni jednog incidenta, imali su pravo da iskažu svoj stav. I ovo će trajati, očigledno. Ali to nije, ja ne želim da se to pretvori da mene neko brani. Mene niko ne treba da brani. A ja sam ovo što sam zaradio prijavu, nisam zaradio zato što sam sjedio kod kuće u svojoj kući i nešto loše uradio, nego zato što sam vršio dužnost predsjednika Republike. Ako neko ne želi da to brani, to je veliko pitanje.